VSP konferencije, da li ima primjedbi i sugestija na predloženi poslovnik o radu? Izvolite, da li se neko javlja za reč? Nema, ako nema, stavi na predloženi poslovnik na glasanje. Ko je za da radimo po ovom poslovniku? Hvala. Uzdržanih protiv nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili poslovnik o radu 10. konferencije gradske organizacije Socijalističke partije Srbije ranije. Da budemo još malo u društvu sa predstavnicima sredstava javnog informisanja. Nadam se da je verifikacijona komisija završila sa radom. Treća tačka dnevnog reda je izveštaj o radu verifikacijone komisije koja je bila u sastavu Boban Mladenović, Aleksandra Đukić i Jasmina Nikolić. Molim predsednika Bobana Mladenovića da 10. konferenciju izvesti o svom radu. Izvolite, druže Mladenović. Poštovano predsjedništvo, uvaženi gosti, poštovani delegati. Na osnovu člana 5 poslovnika o radu, verifikaciona komisija 10. konferencije gradske organizacije SPS Vranje podnosi konferenciji sledeći izveštaj. Od ukupnog broja delegata 10. konferencije gradske organizacije Socijalističke partije Srbije u Vranju, konferenciji prisustvuje 219 delegata, od ukupno 250 delegata. Saglasno članu 3 poslovnika o radu, komisija konstatuje da konferencija može da punovažno donosi odluke. Komisija predlaže da konferencija usvoji ove izveštaje. Hvala. Hvala. S obzirom da je prisutno više od polovine broja delegata, predlažem da usvojimo izveštaj verifikacione komisije 10. konferencije. Ko je za? Hvala. Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da smo izveštaj o radu verifikacione komisije 10. konferencije usvojili jednoglasno. Sada bih zamolio predstavnike sredstava javnog informisanja da nas napuste, tako bi mogli da se posvetimo našim poslovima.